Agencija za akreditaciju zdravstvenih ustanova u Srbiji danas je svečano uručila sertifikat Domu zdravlja Šid o ispunjenosti svih uslova za akreditaciju. U protekle 2,5 godine Dom zdravlja Šid ispunio je sve standarde koje propisuje ova agencija za ustanove primarnog nivoa zdravstvene zaštite. Sertifikat o akreditaciji dodeljen je za narednih 7 godina. To je najveće priznanje koje agencija naša dodeljuje, Agencija za akreditaciju zdravstvenih ustanova Srbije, i to znači da se ustanova prilagodila standardima koji su im bili zadati, da su se dobro pripremili i da su za godinu dana pripreme pokazali da su digli nivo kvaliteta u pružanju zdravstvene usluge i zato su i dobili nakon spolješnog ocenjivanja akreditaciju na 7 godina. Naravno, akreditacija na ovaj način i počinje u jednoj ustanovi, oni su obavezni da se pridržavaju svih standarda koji su usvojili. Mi ćemo kao agencija pratiti svake godine kroz redovne i vanredne posete kako se održava nivo kvaliteta i od njih se očekuje da postupe po određenim preporukama koje su dobili, unaprede svoj kvalitet, i to je jedan kontinuirani proces da ćemo stalno podizati nivo kvaliteta i bezbednost kako po zaposlene, tako i pacijente. Agencija za akreditaciju zdravstvenih ustanova u Srbiji jednom godišnje vršit će proveru i naravno pružiti stručnu pomoć Domu zdravlja Šid u njegovom ispunjavanju propisanih standarda i unapređenja kvaliteta. Sam sertifikat je potvrda da naša zdravstvena ustanova je već postavila određene standarde kvaliteta pružanja zdravstvenih usluga i ona nas dalje obavezuje da u budućnosti podižemo taj nivo kako bi naši pacijenti dobijali zaista zdravstvenu uslugu na najvišem mogućem nivou, jer Dom zdravlja zbog njih zaista i postoji. Ono što bih istakla je da period od 7 godina je nešto što je od izuzetno velikog značaja. Veoma je mali broj zdravstvenih ustanova u Srbiji koji su, tako da kažem, prvim procesom ocenjivanja došli do tako dugog perioda akreditacije, što nama izuzetno daje vetar u leđa, ali i obavezu naravno da svakog dana moramo da budemo još bolji, kvalitetniji i da svakodnevno zapravo sarađujemo jedni sa drugima i naravno sa pacijentima kako bismo osluškivali njihove potrebe i unapređivali sve ono gde smatraju da nije dovoljno visok nivo. A ja se nadam da, i zapravo ne da se nadam, nego sam sasvim sigurna da sve ciljeve koje smo zacrtali u budućnosti da ćemo dati sve od sebe da to zaista i ostvarimo. Da li to znači da će pacijenti imati sve specijalističke službe zastupljene ovde u Domu zdravlja? Da, hoće, i ponosno mogu da najavim već krajem ove godine 2023. i početkom 2024. prvi povratak lekara sa specijalizacije, tako da već tu negde možemo da kažemo da smo postigli veliki uspeh, a naravno kako se kojem lekaru bude završavala specijalizacija, vraćat će se u našu zdravstvenu ustanovu. Direktorka Doma zdravlja danas se zahvalila svim svojim saradnicima koji su doprineli da naša zdravstvena ustanova u Šidu dođe do ove akreditacije, posebno ističući dobru saradnju sa lokalnom samoupravom. Predsjednik opštine Šid Zoran Semenović pozdravio je prisutne i pohvalio rad medicinskih radnika u Domu zdravlja Šid, kako lekara, tako i medicinskih sestara. Ova akreditacija koju je danas dobio Dom zdravlja Šid zapravo znači da je ova zdravstvena ustanova sa postojećim kadrom i opremom spremna da izvuče svoj maksimum i ispuni uslove kvaliteta.